Hai di dispre? Ehi! Oh my god, ma putissi normal! Svi kažu da imamo jako gadnu jelku i da nećem dobiti nikakve poklone zašto je jako mala. E, ja baš volim vlogmas time. Hajde spavamo da imat ćem nešto da mraz doneti sutra. Pa se žališ što spavaš svakom vlogu. Dobro, ovo je za skeč, aj nemoj smaži. Kažem kad sam naspao, da se probudim. Aj, joj, stigli na mraz. Bio je. We ate broke, bro. Već poklone nego jelka. Da. Danas smo zadnje vrijeme kukali da kako nijemo maneza, sad legli su manezu. I sad stigla nova godina, jeeej! Garam! Electric scooter. Glavnom ljudi, ovaj video nismo sponzorisan od strane Computerlanda, ali smo uzeli Computerlanda da znate gde smo kupili. Biću uskoro sponzorisan video i to. Znaš ako imamo brutalan klip, možda čak i sutra, koji ćete biti u fazonu pošto sam ja bio u fazonu ne vjerujem šta se desilo, to ćete da vidite vjerojatno sutra ili preko sutra. A sada, poklonili smo jelke. Gledajte što je naša jelkica donela. Uglavnom ljudi, snimat ćemo recenziju, ali ovo je danas kao neki mini quick unboxing. Da, nemoj tako. Pa ne znaš što ne izvjesi zvuči. Lijep zvuči. Evo. Vidim upustvo, gledaj upustvo, nemoj tako napavet. Kako upustvo? Usta su zaludene. A gde su upustvo? To je sad bio zanimljiv kao deo, kao zanimljiv. Sad ćemo da rastijemo oba i da vidimo se napolju. Ima da kupimo sijelice, dok imamo malo više stana. Ajmo. Brate, ovo je stvari jako. Ovo je jako dobro, brate. Ide preko bankina. Pro biker idu okolo, brate. Ajmo, prvi obstacle. Ne, ja mogu, brate, previše. Ne vidim da ga poklonim prvi dan. Ti si bukvalno najsporiji bajker ikada. Aj, bajkeru, ja ću ti stignem. Dajem ti 3 sekunde prednosti. 1, 2, 3. Pobegla mi, previše sam joj dao. Nemam ljudi, evo ga im most. Voca mi, beži! Ti ću tek na nekom semaforu. Evo ga, kolega bajker na velikim točkovima. Pas, kolega. Prestičuje, prestičuje, prestičuje. Prestigo sam te! Brate, ovo je jako ozbiljna stvar. Ovo je jako ozbiljno, tako? No. Sam jasno zašto ovo svi voze, brate. Brate, ovo kida. A znaš ako rešava, brate, rupe i sve? A brže ubržava se od mene. Deja mi to mnogo brže. Ćao. Kad ja najjače ubrzam, što to brzo stigne? E sada, ugasimo. Ha, nice, wow. To je to. Težak je da, verujem u tebe, goci. Šta je bilo? To je pola mena, brate, 20 kilo, skoro pola mena. Ajde, nosit ću ja oba, ja sam vam nabildujem. Šta ste reći? Jedno što nam traju rukavice, to je sigurno. Da. Baš teško za nošenje i ostaćeš ti tu, čekaj me, a ja idem, brate, po ukrasi. Ajde, ćao. Brate, 700 dinara je puno. Najjeftinije se 700 dinara. U Kinezi ima sigurno 5 puta jeftinije, brate. Dobro su Kineza. Odustajemo, idemo negdje dalje. Vozili smo se pola sata, samo da bi saznali da su ovdje isto skupe. 1300, 1300, 900, 800. Kupili smo Christmas edition. Ja sam uzao moje bajkerske rukavice. Prošle godine sam uzao u maznu vesiću. I onda rekao, ajde, to je nekdo sam u ženiku. Rekao, neću da koristiš vesićeve rukavice. Tu što sam bil na kopovniku. Sad sam kupio sebi nove zimske, super su. Ja vam treba sam da kažem da dosta privlači pažnju. Već nas ljudi pitaju kao, pošto je to, koliko to ide daleko. Mogao bi ja uzeti sebi jedan, tako da. Ovaj trend tek počinje, a realno već ih ima previše. Ajmo sada na večericu. Kaži ti meni da snimaš malo, kako ja vozim. Imam debelo dupe. Wooo! Nemoj sam pasiti ovdje. Ajde, vidi ti. Ej! Oh my god! Jesi dobro?
dobro. Pa jesam, jedna, da nisam skočila, brate, pala. Pa moraš da se navikneš na mene, sam zbrao. Znači, bukvalno sam se zbunio. Znači, sad smo naučili nešto, uvek distanca 2 metra. Yeah, bro. Večera moj god se pojela i moje i svoje. Ti imaš ne da uzmeš i jedeš od mene. Bukvalno si. Sama sebe kontradiktuješ. Vidi, pronašao sam novu omiljenu stvar na menu u dineru. Mislim ću snimiti ceo klip samo o jednom obroku. Vidjet ćete. Toliko mi sviđa. Vratili smo se u stan, malo je gužva u hodniku. Neću da pričam mnogo o samim trotinetima, žene snim cijelu recenziju. Da li je stvarno ono hype realan, za sada moram reći, brate, jako je zabavno. Ja i gosti se dosta zabavili, dosta je brzo. Mnogo je bolje nego gradski, na te neke kraće relacije. Ja sam za sada dosta oduševljen. Imaš ti neki quick feedback za trotinete? Jako su cool. Ja osjećam se kao Casey. Kao Casey, a? Sve će dijem, brate, beo vranko. Ja su cool, brate, imam trotinet, vi nemate, hihi. Puno ljudi imaju trotinet, čemu pričaš, brate? Zna, ma ovi koji nemaju, koji čekaj bus. Ja ću pojem brže od busa. Svetiljke smo namestili u krevetu samo. Al trepere. Glavno, jedna stvar nije fair, a to da je goca mnogo brže na trotinetu. Ali mnogo brže, ja nemoj dostignem top speed. I kad dostignem taj neki moj vrhunac brzine, goca ovako. Samo me zaobiđe, brate, znači nije fair. Nije fair. Laku noć. Sad ješ se pošto bile rukavice. Da. Pocijepa se. Učeva. Ako si juče bile, čim si ih ovuku. Iz iskonto sam posljedno 15 minuta. Da su bila tako rasparane. Da. Zato te jedini par tamo dole, razumeš? Ti. Iako što niko nije kupio baš dole rukavice, sad znam da što niko nije kupio. I došla je budala da kupi to. Ovo smo žurili, nismo ni gledali. Tvoje to je prstiće, ljudi. Pa ne znam, ovo što može se zaši. Pisit ćemo mamu ili Vesića, neko zna od njih dvoje sigurno. Ako njih dvoje ne znaju, ne zna niko.